Piletovo novo odelo. Pišeš li mali? 3068, pa onda? A šta ide posle 8? Piši da ima tu negde oko 10.273 kukuruza. Ko će to da broji? Jesi zapisao? Ko će to da broji? A nemoj to da pišeš! Podvuci crtu pa napiši ovako. Svečano otvaranje najvećeg kukuruzišta na farmi Pilića održat će se za dva izlaska sunca. Kad petlovi za kukuriču pred crvenom kućom, druga bara levo od vrbe. U potpisu, Pile, vlasti kukuruza lično, to jest ja. Svečano otvaranje održat će se. Ako tako nastaviš, treba će mi mikroskop da to vidim. Mikroskop? Nema problema, šefe, da ga stavim na spisak za trebovanje. Dobar si, mali, nema šta, nisi baš bistar, ali si fleksibilan. Hvala, šefe, hvala. Vidiš li ti ovo, mali? Vidim, šefe. Šta vidiš? Baru, šefe. A šta vidiš u bari? Vodu, šefe. A mene ne vidiš u bari? Ne brinite, šefe, ja ću vas spasiti. Ma ne, bre, mali, nego moj odraz. Izgledam suviše obično, izgledam isto kao ti, kao svi Pilići. Treba mi neko odelo, da mi izdvoji iz mase u nedelju, da razumeš? E, ne mogu više, baš sam gladan. Ja sam. I ja. Da probamo da maznemo kukuruz. Pa kako, novi vlasnik, video nadzor 24 sata, električna ograda, alarm koji pokrene Piliću u roku od odmah. E, kapiraš? A šta ćemo da radimo? Čujte i počujte, daje se na znanje. Ko bude sašio najbolje odelo za Pile vlasnika najveće kukuruzište na farmi, bit će bogato nagrađen. Šifra, fancy odelo za dobro jelo. Idemo, evo puna krila posle. I pune kljunove posle. Coco Chanel. Pippi Chanel. United Colors of Piliton. Pippi Vuitton. Piucci. Pirce Gabbana. Dobro, dobro, dosta. Sve je to lepo. Ali meni treba nešto što niko nikad nije video. Nešto što nikad niko nije video? Nema problema. Gospodine vlasniče najveće kukuruzište na farmi Pilića. Ne, ne, sve je okej. Samo sam hteo da vidim da li ste počeli sa radom i zašto ne. Počeli? A mi smo skoro gotovi. A gde je odelo? Ovo je specifično odelo koje mogu da vam vide samo najpametniji Pilić. Aaa, pa tako kaži. To ovaj mali onda ne može da vidi. Makse mali, da vidim ja to. Aha, aha, kako ne. Tu je odelo. Vidjet ćete, gospodine vlasniče. Kad budemo završili, bit će to delo koje niko nikad nije video. Baš kako ste tražili. Viola! Neviđeno dobro delo. Kao što možete da vidite, izrađeno od najskupih materijala, delikatna mešavine, svile, polijestera, bez peglanja, samo hemijsko čišćenje, nikako u mašini. Kroj je francuski balon kroj, ponovo u modi. Na oko sužava u kukovima, a šire u ramenima. Ma sve u svemu šik. A fashion yes, yes. Šta kažete? Neviđeno, nema šta! Čujte i počujte! Za koji trenutak, tu pred vama, pojavit će se vlasnik najvećeg kukuruzišta na farmi Pilića. Ovo ti je posljednji put da si izašao iz kuće. Kažnjen si do kraja raspusta. Ali mama! Nema ali mama! Nisi se mi ispilio, a već praviš takve probleme. Našla si sa čikapilicajcem da se rasvaljaš. Hoću da te uhapsi. Pa kad je prešao na crveno? Zar ti da kažeš malom Kajganiću da mu trebaju naočare? Pa kad mu trebaju, ja ih nosim pa šta? Kako si smeo da ispravljaš učiteljicu Koviljku? Pa kad nije u pravu. Šta je starije, kokoška ili jaje? Više nije zagonetka. Naučnici su dokazali da... Mnogo si mi ti pametan. Da budemo precizni, tačno 144 po Bine Simonovoj skali. Inače, kokoška je starija ako te zanima. Ma!
Pozdravimo vlasnika najvećeg kukuruzišta gromkim aplauzom dok prelazi preko crvenog tepika u svom novom modelu, koje ga u potpunosti čini drugačijim od vas, ostalih pilića. Pomeri se! Hoću da vidim to odelo! Pomeri se ti! Hoću ja da vidim! I ja! Ma kakvo odelo, vlasnik je go! Šta kažeš, ne čujem te! Ovo pile je golo! Znam, kažnja sam za ovaj. A sada da otpakujemo našu bogatu nagradu i meznemo nešto konačno. Šta? Samo to za sav naš trud. Ne mogu da verujem koji pilićanac je. Zlatopile. Ovo je priča o Zlatopiletu. Zlatopile, dođi da mi pomogneš u kuhinji. Tako su ga zvali zbog zlatno-žute boje njegovog perja. Ipak, to je bila greška, jer se Zlatopile mnogo obrazilo. Ne mogu sad, zauzet sam. A ovo je Beli, Zlatopiletov najbolji drug. Sam gladan. Zlatopile mu uvek otme sendvič, a nikada neće da podeli svoj sa njim. E, pazi, upao ti sendvič u baru. Bile, mamina, pa ne možeš tako. Moraš da naučiš da deliš sa prijateljima i ne možeš da očekuješ da stalno drugi rade za tebe. Razumeš? Ovde si propustila. Ima još prašine. Gde je pile, mamino? Neki pilići prosto moraju da nauče lekciju na teži način. Ajmo, ćurke, ti žmuriš. 1, 2, 3... A ovo je porodica medveda. Mama medved, tata medved i medvedić. Kao što vidite, tu svako ima svoje mesto. Previše je vruće! Previše je hladno! Idemo u šetnju dok ne bude baš kako treba. Meko! Meko!
Neko je sedao na mojoj stolici. Neko je sedao i na mojoj stolici. I na mojoj. Neko je jeo moju čorbu. Neko je jeo i moju čorbu. Neko je pojeo moju čorbu. Neko je spavao u mom krevetu. Neko je spavao i u mom krevetu. Neko spava u mom krevetu. Zašto ja uvek najgore prođem? E, možeš molit te da smizdeš negde drugde? Ovde se spava. Jeo si moju čorbu! I moju! O moj da i ne govorimo! Nema je više! Spavao si u mom krevetu! I mom! I o mene ovde neko zeza! Ovde sam ja žrtva! Stani! Moje, moje, moje! Pa vi uopšte ne umete da delite! Sada ću da te podelim na žumance i belance! Aaaa! Tri hiljade dvadeset i tri, tri hiljade dvadeset i četiri. Beli, druže, prijatelju, donos za sendviče. Poješćeš dva sendviča? Ne, jedan je za tebe, a drugi za mene. Mislim da ti nije dobro, možda imaš pileći grip. Trnova kukuruzica. Danas u 14 časova i 15 minuta ispilila se pile teško 30 grama i dugačko 11 cm. Proslava je okupila čitavu farmu. Čitava farma? A ja? Šta sam ja? Jesam ja iz Sahare? Jesam li ja kaktus? E sada ćete da vidite! Zlopile! Otkud ti? Mislite, otkud ja sa zakašnjenjem? Pa stvar je u tome što se pozivnica za mene očigledno izgubila. Nemarni poštari, šta da se radi? Ili me možda niste pozvali na proslavu? Nikako! Da, da, pozivnica se zagubila, sigurno je to. E pa onda da i ja dam svoj poklon ovom piletu. A moj poklon je kletva! Kada pile bude poraslo, nagazit će na grabulju i utonuće u san dug 500 godina. A sada može posluženje. Marš iz moje kuće! Ja sam došao da pomognem, a vi tako? Pomagaj, tako ti kukuruza! Kad pile odraste, nagazit će na grabulju i utonuće u san. Ali san neće trajati 500, već 100 godina. Šta? To je to! Ihala si pomogao! Hokus kokus, čiribu kokoda, vreme je da nestanem ja. To nije dovoljno, neka se spale sve grabulje na farmi, smislit ćemo neki drugi način za obradu kukuruzišta. I ne samo to, moje pile neće nikada odraste dok se ja pitam. Tako je! Ko se pita? Posle nekoliko pilećih godina. Buđenje! Još samo 5 minuta. Ustaj pile, mamino posao čeka. Ali ja sam još mala. Ja ne mogu da ladim. Pa jedi pile, tatino. Upali me! Ja
je tata rekao, pile nikada nije odraslo, a već je krajnje vreme. Balavica jedna! E sad ćeš ti da vidiš! Halo? Jel to Don Kokan? Najveći zavodnik među kokošima! E, imam jedan zadatak za tebe! Kako perje? Kakva koka? Ja! Veruješ li u ljubav na prvi pogled? Ili da se sudarimo ponovo? Šta? Sleti mi u zagrljaj. Ovo je sudbina. Ne razumem. To je neki strani naglasak. Da nije iz raja. Pa kako kasi ti? Ja sam Don Kokan. Najveći zavodnik među kokošima. A tvoje ime je sigurno lepota. Ja! Ja sam koviljka. Koka? Koviljka? To je tako skladno. Koviljka. Čuj se. Stiže strela Amurova. Strela? Kuku! Riku! Kako to misliš, pobegla ti je? Zašto te ja plaćam zrno po satu? Šta? Ja piličarac? Ma ti si Don Smotan! Moramo da pređemo na plan B! Grabulja! A šta vam je taj veliki cesar? Ja to nikad nisam videla. Nije to cesar, dete. To su grabulje. Grabulje? Nikad čula. Hoćeš da probaš? Ajde, samo napred. E tako. Kletva ispunjena. Poslednjim informacijama, omiljeno pilence koviljka zaspalo je stogodišnjim snom. Ali ne samo ona, već čitava farma. Niko ne zna kojim se čudom to desilo. Napeto, veoma napeto. Šta će sada biti? Ko će spasiti koviljku i čitavu farmu od stogodišnjeg odmora? Ne zaboravite, samo prava ljubav može da pobedi zlo. To jest, zlopileta. Ne menjajte kanal. Studio. Pa, studio! Samo prava ljubav može da spasi stvar. Pa to zvuči kao zadatak za Don Kokana. To jest, mene. Moje srednje ime je Ljubav. Mislim, nije. Moje srednje ime je Kokonova, ali svejedno. A ovo ne vredi. Dok ja posečem sve ovo, tamo će proći 100 godina. A onda koviljka može i sama da se spase. Imam ideju. Ne! Samo ne opet kokice! Čekaj, pa ti više nemaš onaj naglasak. Koji naglasak? Pa onaj, iz raja. Ma jel ti to juriš neke rajske ptice, jeli zavodniče? Ah! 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 Ah!
Kokica. Nekada davno. Nije davno, pre nekoliko dana. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi. Nije daleko, evo je ovde. Ko ovde priča priču? Jesi ti pripovedač? Nisam. A ti? Što se ljutiš? Dakle, nekada davno, na jednoj dalekoj farmi, živjeli su Ivica i Kokica. A hoće ovo da bude na televiziji? Želela bih da pozdravim tetka. Kokica se zvala Kokica, iz očiglednih razloga veličine i vrste. Da, mnogo volim Kokice. A Ivica se zvao Ivica, pa to niko ne zna zbog čega. Bila su to teška vremena. Poznata kao velika nestašica kukuruza. Zato je njihova mama Koka donela tešku odluku. Da ih ostavi u šumi na milost i nemilost. Ja, gde je mama? Mama! Ali ne brinite, Ivica i Kokica su se kao lesi uvek vraćali kući. Srećom pa je Ivica imao hobi, sakupljanje kamenčića. Wow, kuća od kukuruza, sa krovom od kokica. Gledam sam ko Vuk. Neko me je zvao. Vuk! Gospodin Vuče, nismo znali da je ovo vaša kuća. Izvinite što jedemo. Ništa zato. Kuća je napravljena za jelo. Dozvolite da vas povedem na jednu turu do grickate. Vidite, kuća je dizajnirana u stilu secesije, sa svodovima od klipova kukuruza, bla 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 bla. Nego da vam ja pokažem interijer. Sad da ja nešto pojedem. Stanite! Šta je sad, Tinac? Na farmi je velika nestašica kukuruza, pa smo mnogo smršali. Nemate šta da pojedete, vidite kakvi smo. Nikakvi. I to što kažeš. Tebe ću prvo da podgojim, a ti ćeš da mi čistiš kuću. Šta? Zato što sam žensko. Ovo je 21. vek, gospodine. Ako jedeš njega, zašto ne bi pojeo i mene? No, Vuk nije mnogo mario za pileća prava. Kokica je po ceo dan čistila, a Ivica je svako veče morao da pokaže svoj batak, kako bi Vuk proverio da li se ugojio. Strpi se malo. Ko čeka, taj dočeka. Dosta sa poslovicama! Daj nešto konkretno! Dosta je bilo! Kokice, naloži vatru! Ivice, spremaj taj karabatak! Je gotova ta večera? Previše sam niska! Molim te, pomozi mi, gospodine Visoki Vuče! Čestitamo! Osvojili ste spa vikend! Sauna, džakuzi, sve u jednom! Au! Au! Prelo!
ćete sve da mi platite, i spa vikend, i večeru, i prevoz. Mama! Izvinite, pileći moji, nikada vas više neću napustiti. Nije ni čudo da je nestašica kukuruza kad si ti sve iskoristio za kuću. A ovo ti je za čišćenje? Jel možemo sad kući? Ostaću vegetarijanac. Mama, dodaj mi malo od prozora. Hoćeš i ti pile, mamina? Meni je sladak ovaj krov. I kukuriku koko da, gotova je priča ta. Čarobni kukuruz. Prodao si našu komšinicu kravu za 3 zrna kukuruza! Sveže seno, ručno brano, 3 puta košeno, eno, krava garantuje iskreno. Klinac, da se trampimo! Ti meni kravu, a ja tebi ovaj fenomenalni žuti kamenčić iz mog uveta. Fuj! Dobro, dobro, evo i crno ispod kanđe ćeš da mi uzmeš. Brak! Ti bre, kakav si pilićanac. Evo, klinac, čak 3 zrna kukuruza za kravu i to je moja posljednja ponuda. Sve si mi uzeo. Bio sam gladan, a komšinica šta kaže? Marš na spavanje dok nisam napravila kajganu od tebe! Džina, džin! Kokonjete! Nismo mi kokonjete, nego kastanjete! Estupido! No puede hablarnos así! Tonto! Monstruo! Jajč! Ovde sam ja, gazda! Ima da bude kako ja kažem! Kokonjete, zasvirajte!
Zlata koko! Koko ta! Snesi! Kokoliko! Tri! Šta je to? Samo dva jajeta! Koko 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 da! Sad ćeš da vidiš! Zlatna koko, svaka čast, nikad ranije nisam video zlatna jaja. Pa šta? Koko koko, tebe koko koko koke, nema se zlatna jaja. Kod mene na farmi? Ma ne, samo bela, žuta, crvena, zelena, roze. Ma molim te, povedi me na svoju farmu, ne mogu više da nosim zlatna jaja. Povedi nas, ne možemo više da sviramo džinovskom piletu. Evo, svirat ćemo tebi. Uopšte ne umeš da pregovaraš. Jel, znate kako nješte? Šta je to? Mi smo iz Španije. Mi samo sviramo flamenco. I pomalo Carlosa Santanu. Pi, pi, po, pam. Ulje sa zemlje u mom veličanstvenom domu među oblacima. Ma slušaj ti! A? Nije fair, ti živiš u dvorcu, a ja sam siromašan kao crkveno pile. E pa neće moći, zlatna koka i kastanjete idu sa mnom. To su moje kokonjete! Ja? Kako sad da siđem? A zašto bi silazio? Ti živiš u oblacima! Ej, a otkud komšinica? Snežana i sedam pilića. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na farmi najzločestiji ko je? Zlopili moje, znao si ko smuk, ali na farmi je ipak najzločestiji vuk. A, idem sad da uništim ono Snežanu! Ovaj, kakva sad veza ima Snežana sa tim? E, ajde da snimamo za televiziju. Poštovani Pilić, dobar dan. Petlička kokonačkom! Kokonački, kokonački gol! Snežana, molim te, obrati pažnju. Mi sad idemo na posao, a ti ostaješ sama u kući. Jel me pratiš? Beee!
Znači, kad neko zvoni, ne otvaraj. Čak i ako kaže da je putujući cirkus, nego prvo pogledaj ovde ko je. Okej? Važi! Otvori, Snežana, to sam samo ja, tvoja mama Belka. A, ti si mama! Šta sam rekao, Snežana? Ne otvaraj dok ne pogledaš u ekran. Napolju se kriju strašne zveri koje hoće da te pojedu, razumeš? S kim ja živim? Ko je? Tvoj Strika Ovanović. Kako si, Snežana, sine? Šta radiš? Evo, blejim. Pa otvori Striki da malo izblejimo zajedno. Znam da sam uvek bio crna ovca u porodici, ali ti si me jedina cenila. Pričekaj samo malo, Striko, da nađem ključeve. Sram te bilo, Zlopile. Vidim te, lažno se predstavljaš. Mrzim sedam pilića. Kukuruz šećerac, proja 100% kukuruzno brašno, pečeni kukuruz, kuvani kukuruz, zamrznuti kukuruz. I ovi pilići jedu nešto osim kukuruza. Ko je? Prodajem sveže seno, ručno nabrano, 100% organsko. Paskar otrovom. Pričekajte momenat. Je li skupo? Samo danas na akciji, popust 100%! Čika, prodavče, dobro je, to ste stvarno vi. Ja se uplašila da nije Zlopile. Ma kakvi, mene čak zovu Dobrica. Probaj seno, nećeš se pokajati. A? Zdravo, Zlopile, širiš biznis, a? O, Gosem Vuče, kako je? Nije dobro, Zlopile, nije dobro. Što, Gosem Vuče? Promena vremena? Ne, nego mi kradeš žrtvu, Zlopile. Ne bih ja, Vučko, tako mi kukuruza. Nemoj ti meni, Vučko, mi smo mi zajedno ovce čuvali. Ide zima, ja to zbog vune samo. Vuna, Kićo, a? Sram da te bude, Zlopile. Ovce su uvek bile moj fazon. Jel' tako, Snežana? Snežana! Jevala sam ispao ovca. Dodavanje šećera u kukuruze nedopustivo. Složimo se da se ne slažemo. A da ono pita moji predstavnike druge populacije šta misle o proizvodnji kukuruza. Dedak! S kim ja živim? Košinjaca živela je prelepa princeza Roza. Vaše visočanstvo, vaše piličanstvo. O ne! Roze Pile, šta se desilo? Ne da mi se da budem princeza, eto šta.
Upala mi je kruna u vodu, a bez nje mi niko neće verovati da sam princeza. Baš si u problemu. Nema ti pomoći. Hoćeš da zagonim i nađem ti kunu? Stvarno? Hajde! Ako mi ispuniš 3 želje. Ja tebi? Pa zar ne treba ti meni da ispuniš 3 želje? Što? Jel ti ja ličim na zlatnu ribicu? Ali ja tebi ličim na zlatnu ribicu, ti si barem u vodi. I kruna tone i tone. Sve dublje i dublje. Dobro, dobro, koje su ti to želje? Prva želja je da mi ispuniš 2. želju. Druga da mi ispuniš 3. A 3. želja je da me poljubiš. Fuj! Nema problema, obećavam, tako mi kukuruza, časna pileća reč i tako to. Voila, vaše piličanstvo. A sada ono što si obećala. Lepo je meni majka govorila. Ne veruj piletu ako mu je perje roze. Nekada davno i za 7 kokošinjaca. Nisi me poljubila! Ne bih poljubila žabu ni za 100 zrna kukuruza. A za tonu? Ni za pun ambar. Obećala si! Obećanje šmobećanje. Samo jedan poljubac! Poljubac šmoljubac. Cmok, cmok, cmok! Jok, jok, jok! Dobro, ne moraš da me poljubiš. Bićemo kvit ako samo odigraš jedne ćurke sa mnom. Ćurke? Ja obožavam ćurke. Ali ja se krijem. 3 me tražiš. Brojim do 10. 1, 2, 3... Fuj! Brak! Prevario si me! Pa ti si Pile! I to princ Pile! Da, zlom čaroleon pretvoren sam u žabca. Jedino što je moglo da me vrati u Pile, bio je poljubac. Wow! Imaš pravu, pravcatu zlatnu krunu. Aha, sad moram da žurim. Čeka me moje kraljevstvo, flambirani kukuruzi, tako te kraljevske stvari. Ćao! Čekaj! Stani! Nisam znala da si princ! Ja sam princeza Roza, ali svi me zovu Rozalija. Rozalija Šmozalija. Ružno Pile. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi živeli su mali pilići. Okrugli i žuti kao sunce, osim jedno. Jedno pile bilo je crno kao noć. Pilići su neprestano ismevali crno pile. Kako si ružan! Crn si kao noć! Ja sam crno pile! O ne! Baksuz! Crno pile mi je prešlo put! Kao i svi pilići, i ovi žuti vole kukuruz. Obožavaju njihova zrna, okrugla i žuta kao sunce.
ste to naumili, kljunovi jalavi? Ništa. Samo mirišemo kukuruz. Kukuruz ne miriše. Pileći mozgiću. Ma, samo smo brali klasije. 1, 2, 5. Da vidimo da li su svi na broju, da ih nije neko ukrao. Da ih nisu ukrale ove kukuruzokradice. Ma daću ja vama, kukuruzokradice. Otperjajte odavde dok nisam napravio kajganu od vas. Ne vred, šerif je cicija. Neće nam dati ni jedno zrn. Imam ideju, iskrašćemo se večeras čim padne mrak i još uljećemo se u kukuruze. Neće nas videti. Ma upravo si, taman večeras uz film da grickamo kokice. Mada to nisu kukuruzokradice? Ma ne, to smo samo mi, mali pilići. Šta sam ja rekao da ću da vam uradim ako vas još jednom vidim u kukuruzištu? Napravit ćete kajganu od nas. Napravit ću kajganu? Ma ne, da vam posla. Napravit ću jaje na oko. Sram vas bilo. Niste se ni ispilili, a već krajete kukuruz. Iš, iš. Je počeo film? Evo, samo što nije. A ništa od kokica? Pa kad je onaj šerif cepi berka, misliš cepidlaka, počinje špica. Sto mu kukuruza. Žule, vidiš li ti što i ja? Kukuruz hoda! Crno pile, pa to si ti! Kako si to izveo? Pa crn sam kao noć. Izvini, baš smo žumanci. Priznajemo. Hajdemo, film je počeo. A ko pošta film? Pas Jack. Onaj dalmatinac. Vi... A što? A on pušta samo crno-bele filmove. Zima sa snegom. Prekidamo program zbog važnih vesti. Ozloglašena pila zlopila je otela pahulje i drži ih kao taoce. Baci smeć, pardon. Pardon. Svašta! Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Vi biste natrag svoje pahulje. Vi biste mir u svetu. Naravno, naravno. Ja sam uvek tu da odmognem. Do neviđenja. Stani, zlopile. Možemo da se nagodimo. Reci šta želiš. Šta želim? Ako držiš taoce, onda tražiš nešto u zamenu za njih. A, nisam znao da mogu nešto da tražim. Okej,
onda pustit ću jednu pahulju za kokice i sok. Dve pahulje. Nema šanse! Onda ništa. Dobro, dobro. Dogovoreno. Kokice da budu slane, a sok hladan kao ja! I da dođeš sam, bez pilicije. To neće biti problem. Šta misliš? Koju će pahulju zlog pile da oslobodi u zamenu za kokice i sok? Ja bi radio te kokice i sok u zamenu za oslobođenje. Ova mala dijeta baš odgovara mojoj liniji. Onda neka mene oslobodi. Ja treba prvo da budem puštena. Meni je najveća frka. Kako to, molit ću lepo? Pa znaš što uskoro imamo test iz istorije pahuljanja? A ja sam to samo 7 puta pročitala. Moram što pre da obnovim. Štreberka! Što volim ove kućne dostave? Sad oslobodi jednu pahulju. Dogovor je dogovor. Dogovor šmogovor! Ja sam Zlopile! Ja ne poštujem dogovore! Zlopile! Dobro me slušaj! Opkoljen si sa svih strana! Predaj taoce, igra je gotova! Ponavljam, igra je gotova! Opa! Brat Pile, i ti si prekršio dogovor! Doveo si piliciju! Prijatno si me iznenadio! I ja sam iznenađen! Ha ha ha! Igra je gotova! Ovaj šerif baš gleda neke loše filmove! Kad smo kod toga, film odlično ide uz kokice! Tri pingvina pala u nesvest, dva bela medveda traže promenu krzna. I to sve zbog mene! E baš sam zao! Nema mi ravnog! Bravo ja! Grešiš, uopšte nisi zao, ti si zapravo dobar. Kako to, kocko leda u mom soku? Pa lepo, zato što nema snijega, deca mogu duže da se igraju napolju. Pilići veselo kljuckaju letnje plodove, neki se čak pakuju da idu na more. To nije istina! Sneg je najveća radost! Istina je. Evo ja sam čak srećan. Konačno da ja malo odmorim. Svake godine isto. Uskači u dimnjak i skači iz dimnjaka. Baš ti hvala. Izvini što sam rekao da si zao. Ti si u stvari dobar. Dobar! Dobar, dobar! Ma ko je dobar? Evo sada ćete da vidite! Evo vam sneg! Svi se smrznite! Ja sam zao! Zao! Ništa od štrajka! Ne daju mi deca! Hoće sneg pa sneg! Nemoj da hapsiš Zlopile! Nije više zao! Odlično! I onako kasni na doček! Hapsite me! Hapsite me! Ja jesam zao! Vidiš da se isplati biti štreber, razvije vijuge. Dobro, dobro, odvijugaj već jednom. Šefe, šefe, sneg, sneg! Zima bez snega. Snega nije pogodila samo stanovnike Pilegrada. Širom sveta dešavaju se neverovatne stvari. Tri pingvina pala u nesvest. Čopor belih medveda traže promenu krzna.
kupi kukuruzno brašno kad se vratiš sa posla. Pardon. Širom planete svi se spremaju da novu godinu proslave bez snega. Čekaj, stani, ukoči. Štajk, štajk, štajk! Dobro, dobro, umem da čitam. Nego reci ti meni, pilicajac, zašto štrajkuješ? Hajde, kaži mraz piletu, možda mogu da pomognem. Štajk, štajk! Jao, vidi pečeni kukuruz. Gde? Hoćeš sad da mi kažeš zašto štrajkuješ? Pa, sad više ne znam. Evo sad će da dođe šef, pa će sve da vam objasni. Šefe, ma gde ste do sad? Ovde neki ljudi pitaju zašto štrajkamo. Ja ne znam šta da im kažem. Ko se parkirao na mom mestu? Nisam ja šefe Dakovi kukuruza. A da nije Pilićević zamlata? O šefe, nema šta da parkira. A da nije Petričević? O šefe, ni ne ume da parkira. Pa koji pileći mozak je parkirao sanke sa 6 irvasa na mom mestu? O, mraz pile, stari prijatelju. Pa kojim dobrom? A, nije dobro, šerife. Nije dobro. Ja kod vas da prijavim otmicu, a vi štrajkujete. Ko štrajkuje? Mi? Mi pošto? E, pa dobro onda. Evo, u čemu je stvar. Na velikoj sam muci, moj šerife. Mislio sam da će svi pilići za novu godinu da požele nove igračke. Kukuruz od zlata ili šta ti ja znam šta današnji pilići hoće. Novi Pipendo 64. Kad oni svi do jednog hoće sneg. A kao što znaš, snega nema. Znam! A zašto ga nema? A zašto ga nema? Zato što je zlo pile oteo pahulje i drži ih kao taoce. Ajde, nemoj da pričaš. Pa zar nije zlo pile u pritvoru još od prošle godine zbog brzog sankanja? I tako sam došao da prijavim otmicu piliciji. Naravno. Naravno. Pa nego kome ćeš? I koji je plan? Plan? Nema plana. Kako nema? Pa mi štrajkujemo. A zašto štrajkujete? Pa zato što nema snega. A svi imamo našu decu piliće, a svi pilići kao poklon za novu godinu hoće sneg. Ma šta kažeš? Tako mi kukuruza. Jao, jao, šta će biti s nama? Prestani da smizdiš i pomozi mi da smislim plan. Ma kakav plan? Kako da se iskobeljam odavde? Sačekamo zlo pile i sprebimo ga da se puši. Ma jeste, šta umišljaš da si ti? Još uvek ne umeš lepo ni piruetu da uradiš. Ko ne ume? Ko? Ja! A šta ti je to? Naravno da ne znaš, kad stalno bežiš sa časova pahuljanja. Kad uhatim to zlo pilima da leti perje. Šta ćeš da mi uradiš ti kockice leda u mom soku? Nemojte, nemojte, molim vas da nas udavite u soku, gospodine zlo pile. Ne slušajte nju, ona se samo tako hvali, inače ne ume ni piruetu da uradi. Pirueta? Šta ti je to? Gde ja živim? Ja kocka leda u tvom soku. Ma dođu vamo ti pokažem, bori se ako smeš. Dovoljno je samo da uključim grejanje i vas više biti neće. Nastavit će se. Sedam pilića. Vraćam se za sat vremena. Ne puštajte nikoga u kuću. Ali ako je neko baš uporan, tražite da vam prvo pokaže nogu. Ponovi. Ako je neko baš umoran, da nam prvo pokaže jogu. Neće vam biti smešno ako vas pojede. Znači prvo neka pokaže nogu, pa ako je crna, to je sigurno vuk. Ponovi. Pa ako je crna, to je sigurno luk. Šalimo se, mama. Ne brini. Da ne puštamo Vuka u kuću, okej, okej. Ćao, mama. Budi dobra, lepo se provedi. Šta ćemo sad da radimo? Možemo šta god hoće.
se, ja brojem. Ko je? Samo da ostavim reklamu za pizzeriju. Ne primamo reklame. Ne možeš ni pošteno da zaradiš. Ko je? Poštar Vule. Ni račune za struju ne primamo. Šalila sam se, ovde mama Kvočka. Otvarajte, pilići moji. Ali naša mama je tek otišla. Pa zaboravila sam kišobran. Ali sija sunce. Ne odgovaraj majici. Ti nisi naša mama. Naša mama nema tako duboki grub glas. Nisu glupavi. Moram da smislim nešto. La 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 Figaro. Ko je? Mama. Ovo je stvarno mama. Vidiš, ima crnu šapu. To je mama. Ne, nego koga nosilja. Neće to dugo da drži. Moramo nešto da smislimo. Ajmo, čurke, sakrite se. Čekaj, ko će da broji? Pa Vuk, kajgano jedna. Ha! Giletino! Jeste! Krijemo se! Igramo čurke! Ti brojiš! Može! Odavno se nisam igrao čurke! Jedan... Dva... Tri... Četiri, bet, šest... I gde je to sedmo? Kukuruza mu! Pilići! Ups! Vreme je da zbrišem! Pilići! Gde ste? Pipi! Mama, pomagaj, molim te! Nećemo više nikada nikoga da pustimo u kuću! Ovde ćemo belo meso... Ovde je batak karabatak. A ovde bučetinu. Sram da te bude. Evo te, Ali gospođo, nemojte me tući. Ja sam samo jadan gladan. Ako si gladan, jedi kokice. Ne, samo ne opet kokice. Mrzim kokice. Ma. Lupam već pola sata. Pa rekla si da više ne otvaramo nikome. Čak i ako tvrdi da nam je mama. La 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 la. Beljuga. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi, živela je Pipeljuga. Po ceo dan je slagala seno, po naredbi zle maćehe. A ovo su maćehine dve ćerke, Pipeta i Kokoneta. Kao što vidite, one baš imaju puna krila posla. Čujte i počujte, daje se na znanje. Princ Pile odlučio je da se ženi. Traži se kokoš, mlada i zdrava, da voli operu i duge šetnje pored potoka. Šifra, dođi na bal, ne budi ždral! Ja imam zakazan termin kod Pipeljuge za pidikir. Ja imam manikir i trajnu ondulaciju. Sa takvim
meni aerobik. A, princ će baš da padne na ta tvoja krilca. Gajgano! Jeli na oko? Prestanite da se svađate kao neke kvočke. Pipeljuga ima dovoljno vremena za obe, zar ne? Da, maćeho. Jao, kad postanem princeza? A te kad ja postanem princeza? Ništa neću da radim po ceo dan. Samo ću da uživam. I da se sladim kukuruzom, šećercem. Rambiranom pšenicom. Crvićima na žaru. Njam, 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 njam. Maćeho, da li bih i ja mogla da pođem na bal? Naravno. Šta? Čim budeš završila sa slaganjem sena? Ali, kad napravim plast sena, mogu da krenem. Naravno. Ali mama! Čim budeš pronašla iglu u tom plastu sena? Igla u plastu sena. Zašto smizdriš, Pipeljugo? Ja sam htjela da idem na bal, a mačka mi ne da i rekla je da... Dobro, dobro, nemoj samo sve iz početka, znam tu priču. Nemoj samo da plačeš, molim te. Mrzim kad Pile plače. Nema ništa tužnije od Pileta koji plače. Onda se i ja rasplačem. Ja sam se umorio. Hoću da prestanemo da plačem. Aha. Dobro, idem ja sad. Čekaj, zar nećeš da mi pomogneš? Ne pada mi na pamet. Ali zašto? Dosta mi je vaš kvočki koji samo hoćete na balove, da se udajete, da jedete flambiranu pšenicu i kukuruz šećerac. Ali ja neću šećerac i flambiranu pšenicu. Ja hoću da upoznam princa jer voli operu i duge šetnje pored potoka. A ja obožavam duge šetnje pored potoka i operu. Evo, vidi! Pip, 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 pip. Jao, dobro, dobro. Samo prestani. Ja mrzim operu. Wow. Magija. Izvoli, idi na bal sad. I zaljubi se u princa. Ali moraš da se vratiš kući pre ponoći. Ali mama, sve moje drugarice ostaju do jedan. Duhovito. Ako se ne vratiš pre ponoći, čarolija će nestati. Bravo, mama. Ko je ovaj slavuj u telu Pilet? Ma, tati je bre Pipe! Varate se, vaše pilićanstvo. To nije slavuj, to je svrak. Ah, nije važno. Biću njen gavran. Ne razumem, princ Pila je onda gavran. Fuj, ne pada mi na pamet da živim u gnezdu. A hajdemo odavde! Je li ovo ljubav ili me naočari varaju? Ah, prinče, imaš tako snažne krila. Neka ova noć traje večno. Moram da idem. Ali zašto? Kraznit će me mama. Ne saznam joj ni ime noćas. Znam joj samo glas. Vaše piličanstvo, jeste li za sveže pohovane crviće? Ne, hvala. Sad sam doručkovao. Pokušavam da saznam kome pripada ova mašna. Ah, to je bar lako, vaše piličanstvo. Ta mašna je moje ćerke Pipete. Juh, uvek ih pomešam, htedog da kažem, ta mašna pripada Kokoneti. Znate kako, vaše piličanstvo, mašna ne može da stoji bez minivala. Ako biste sačekali samo da... Draže mi je da čujem kako pevaju. Onda ću sigurno znati. Pevajte! Trenutno su nešto prehlađene, znate, onaj klima uređaj na balu je bio veoma... A treća? Gde je ona? Ja nemam više pilića, tako mi kukuruza... Otišla je u dugu šetnju pored potoka. E sad će prerije da leti. Šetnju pored potoka? Pa to mora da je ona. Hvala! Nema na čemu. Ljubav je ljubav.
Ljubav je gluva! Zrno kukuruza. Kako to misliš da postaneš princeza? Ti si roze pile. Lepo, treba mi samo kruna. Treba mi i tron. I to je rešeno. Eto, sad sam princeza. Mogu da počnem da naređujem. Kome da naređuješ? Tebi, na primer. Bela pile, donesi mi malo kukuruza. Pa donesi sama. Bela pile, odmah. Ne pada mi na pamet. Kuče! Donesi mi lopticu. Eto vidiš. Kuco, donesi meni. Wow, gde si nabavila tu modernu krunu, princezo? Meni nešto kažeš? Da, ti si princeza, zar ne? Da, naravno, kako da ne. Ajmo onda. Kuda? Pa moje kraljevstvo, da živimo srećno do kraja života. Jesi ti princeza ili nisi? Jesam naravno. Stomu kukuruza, pa zar tako odjednom? Zar ne treba prvo da me poljubiš? Ajde ako baš mora. Ovo neće ići, neko mora da otvori oči. Otvorit ćemo pojedno. Uj, šta si tu doručkovao? Buđavi kukuruz, to ćeš i ti da jedeš u kraljevstvu. To je delikates. Pa dobro, a ako to princeze jedu? Ajde prvo da te odvedem u kraljevstvo da položiš test, pa da živimo srećno do kraja života, pa ćemo posle toga da se ljubimo, paži. Test? Kakav test? Ako je matematika, ne pad mi na pamet. Dvorska ludo, dolazi odmah! S mesta prestani da se ludiraš! Ali kraljice, ja sam dvorska luda, ako se ne ludiram, dobit ću otkaz. Jao, ludo vreme traži lude ideje. Moj sin princ, bile mamino, samo što nije stigao sa još jednom takozvanom princezom. Pošto su sve ideje kako da proverimo da li je princeza prava do sad bile glupe, daj ti neku ludu ideju. Naravno, vaše piličanstvo, ja sam pun ludih ideja. Da vidimo, šta je to što čini jednu princezu princezom? Njena krhkost, njena nežnost. To jest njena razmaženost. To je više osetljivost. Neka buduća princeza spava na 12 dušeka ispod kojih ćete staviti zrno kukuruza. Kad se ujutro probudi, ako kaže da je loše spavala jer je cele noći nešto žuljalo, onda je dovoljno razmažena da bude princeza. Misliš, osetljiva? Kako vi kažete, vaše razmaženstvo, mislim piličanstvo. Mama, ovo je nova princeza. Princeza? To ćemo još da vidimo. Nova? Ja sam mislila da sam jedina. Krevet na sprat! Obožavam krevete na sprat! Uvek se dučim sa mojim braćom Pilićima na farmi ko će da spava gore. Dučaš se? Sa braćom Pilićima? Na farmi? To je kraljevina farma. Sa braćom Pilićima prinčevima od farme. A ne tučem se, nego vežbamo borilačke veštine. Mačevanje, kokoši kaj, Pilići sistem. Dobro, u redu je. Ajde sad na spavanje. A test? To je sutra. Ti se prvo lepo odmori. Laku noć! Dobro jutro, princezo! Izvoli doručak! Buđevi kukuruz, plambirana pšenica... Neka hvala, držim dijetu! I kako si spavala? Nikad lepše! Ništa ti nije smetalo? Ne. Ništa te nije žuljalo? Ne, nikako. O, ne. Hoćeš da kažeš da nisi osetila zrno kukuruza ispod 12 dušaka? Ne bih osetila zrno kukuruza ni ispod pola dušaka. Osim kad sam baš gladna. Onda nisi princeza! Napolje iz kraljevstva! Ma šta vi meni naređujete? Odlazim sama i onako neću
više da budem princeza. Kruna mi smeta, princ ne ume da se ljubi, sve što razmažem. Mene vređaš, pileći mozgu. E sad ćeš da vidiš. Ja nisam princeza, ja sam Roze Pile. Crvempile. Dobro, Crvempile. Pustit ću te da ideš sama kod bake, samo zato što je bolesna, a ja imam puna krila posla. Ali moramo da dogovorimo neka pravila. Poštovat ću ih, tako mi kukuruza. Prvo pravilo, ne razgovaraj sa strancima. Drugo pravilo, ne skreći sa glavnog puta. Ponovi, da ne razgovaram sa starcima i da ne krećem bez kaputa. Ne, Crvempile, nego da ne razgovaraš sa strancima i da ne skrećeš sa puta. Da ne razgovaram sa vrapcima i da ne krećem ljuta. Crvempile, šalim se, mama. Da ne razgovaram sa strancima i da ne skrećem sa puta. Ah, to tvoje rimove. Potok. Otok. Čalka. Postavka. Stoj! Joj! Šta je to? Neka šifra, lozinka, tako nešto sumnjivo? Ne, samo vežbam rimovanje. Ličnu kartu, molim. Ali ja sam još mala, nemam ličnu kartu. Morat ćemo da te hapsimo. Šefe! Javi se, šefe! Javi se! Prijem! Šef, ovde! Šefe! Imam ovde neposjedovanje ličnih dokumenata. Da hapsim! Pileći mozgu, pa to je Crvempile. Izvini, Crvempile. Tražimo jednog kriminalca Vuka. Optužen je za remećenje šumskog reda i mira. Zavija od 2 do 5 kad se svi odmaraju. Zatim ponovo zavija na mesec oko ponoći kad opet sav pošten šumski svet spava. I tako dalje. Ako ga vidiš, obavezno ga prijavi nama i kloni ga se. Kako da ga vidim ako ga se kloni? Vidi, šefe, sumnjiva je, postavlja previše pitanja. Neko kodači plavi, da te ne lupim pa da poplaviš još više. Ali šefe... Šuma? Kuma? Vuk? Vuk? Ne, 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 nisam ja Vuk. Ja sam pas Vučko. Auuu! Ovo mislim, avav. Sve jedno, ja ne smijem da pričam sa strancima. Ali ja nisam stranac, ja sam pas, Piletov najbolji prijatelj. Jeste, tako se kaže. Evo grila da se rukujemo. Evo šape da se šapujemo. I ti voliš rimovanje. Zimovanje. Letovanje. Propitivanje. E, taman sam hteo da te pitam, kud si ti to krenula? Kod bake. Bolesna je, pa ja nosim pitu od kukuruznog brašna. Svaka čast, ideš čak do bake. A nije to daleko, odmah iz ovog brda. A, znam ulici Palih Pilića. Ne, nego u bulevaru Vojvode Petrova. Broj 36. Ne, nego 15. Da, da, setio sam se sad. Znam ja tvoju baku, radio sam kao pas čuvar nekad kod nje. Čuvao sam joj ovčice. Nego ovde samo malo ako skreneš sa puta. Imaš izvrsno lekovito bilje da ju ubereš. Biće zdrava kod dren, za tren. Pa, ne bih baš sad smela da skrenem s puta. Ali ako je baš lekovito, zbog bake... Ma naravno, budi hrabra. Uzmi svoj život u svoja krila. Bako! Zdravo, Pile bakino. Bako, a zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim. Pile, bakino. Bako, a zašto su ti tako dlakava krila? Da te mekše pomazim, Pile, cile, mile. Aha, pa ti nisi moja baka. Šta, već si shvatila? Ti si pas Vučko. Otko ti? Čekaj, čekaj.
da te lakše pojedem! Stani! Šta je sad? Ali psi ne jedu piliće. Pa pileći i mozgu. Ja nisam kuća, nego vuk. Onaj što ga tuže za remećenje javnog reda i mira. Taj! Sram te bilo! Bako, pa za ti nisi bolesna? Ozdravila sam. I stomu kukuruznih zrna. Pa šta ste to uradili sa mojom vunicom za džemper? Nisam ja kriva, vuk je! Ima da mi ispleteš novi džemper! Ali ja ne umem da pletem. Ima kurs pletenja za bakice u selu, pa ćeš da naučiš! Aha! Crven pile i vuk zajedno! Vidi šefe, ja ti kažem da je sumnjiva! Ajde bre, hapsi tog vuka i neko kodači! Vuče! Uhapsali ste zbog remećenja javnog reda i mira. Imate pravo da ćutite, imate pravo... Znam, šta ti misliš da mi je ovo prvo hapšenje u životu? Hapsi me, samo me vodi odavde. Neću na kurs sa bakicama. Ja sam čuo da ovdje ima neka pita od kukuruznog brašna. Crven pile, stigla je na vreme. Nije razgovarala sa strancima, nije skrenula sa puta, nikako. Pogrešno si čula. To ogovaraju ove kvočke iz komšiluka. Tako mi kukuruza šefe, zaključao sam gornju bravu dva puta, gornju tri put, kako si mi objasnio, ali nema vuka, tu je samo neki pas vučko koji tvrdi da je nevin i da ne zna šta radi ovdje. Tri pileta. Nekada davno. Juče, prekjuče. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi. Evo je ovdje. Nije daleko. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi živela su tri pileta. Žuto pile, zeleno pile i belo pile. Ovo je priča o njima. O vama, tako sam i rekla. Tri pileta! Hej, hej, braćo, pilići, slušajte me. Vreme je da sagradimo kuću. Šta će nam kuća? Livada je naša kuća! Da, i bolje da se igramo nego da gradimo kuću. Mnogo bolje. Šta ako bude hladno? Šta ako krene oluja? Kako dođe vuk? Vuk? Zašto bi došao vuk? Pa da nas pojede. Tomu kukuruz i zrna. I dalje mislite da nam ne treba kuća? Dobro, ajde kad si navalio. Želiš kuću na drvetu? Ne samo da želim, ja imam kuću na drvetu. Šta to meriš? Koliko si visok? Pa ja ću da ti kažem.
kažem, centimetar i zrno kukuruza. Zašto bi napravio kućicu na drvetu kad i mala deca znaju da su pilići slabi letači? Ti si slab letač. Kladim se u 100 zrna kukuruza da od kad si se popeo, više nisi silazio. Hajde, sleti dole. Mogao bi i kad bih hteo, ali zašto da silazim kad je ovde super? Ko je za partiju fudbala? I šta ćeš sad? Ništa ne brini, ja ću da te zamenim. Dođeš mi 100 zrna kukuruza. Mi smo pilići, piju, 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 mali opasni. Jupi, jupi, piju, sva od ciglica, moja je kućica. E, jesi čuo onaj vic? Koliko je potrebno belom piletu da izgradi kuću? Koliko? Ne znam, zaspao sam. Haha, samo se vi smejte. Ali dok ste se vi igrali, ja sam sagradio kuću od cigli. Jaku i toplu. Tomo kukuruza, stvarno ne mrda. Pa šta, mi imamo kuće i još smo se igrali. E, jesi čuo onaj vic? Koliko je potrebno belom piletu da izgradi kuću? Koliko? Ne čuje deka, pile dekina. Oni su pilići, piju, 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 mali ukusni. Jupi, jupi, piju, vuk govori. Poštar Vule, stigla vam je čestitka za rođendan od tetka Koviljke. Ali moj rođendan je tek za 2 meseca. Dobro, onda za novu godinu. Nova godina je prošla. Mislim za svadbu. Ma, ko je te? Za Božić, za slavu, ne znam Klina, ponestaje mi izgovor. I nema više vremena za časkanje, mnogo sam gada, ovo je gladan. Otvaraj vrata. Ne pada mi na pamet. Slušaj, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Samo napred. Srećeš sad, poštaru Vule! Ili bolje, zli Vuče. Dobro, hajde, samo kaži, samo nas pusti! Ne znam, trepnuo sam. Ako ćeš sad da nas pustiš? Još samo da kažete lozinku. Ne znam. Evo, 100 kukuruza! Jes, to je ta. Kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. Uvek sam se pitao, kako to vuk može da sune vatru? Jesu vukovi zmajevi? A da, nisu. To se samo tako kaže, pileći mozgu. Otvaraj vrata! Ne dolazi u obzir. I tako je vuk, kao i u priči, rešio da uđe u kuću pileća kroz odak. Ali onda se setio šta se desilo prošli put. Ali ja sam mnogo gadan. Gladan. Gladan sam. Mi imamo samo kukuruz. Verovatno ne voliš kukuruz. Bljak! Imam ideju! Ej! Nadam se da voliš kokice. Ko ne voli kokice?